I dobar dan svima, ovako izgleda moje jutro ovdje. Znači nema sivijem, sve je mirno. I odlučila malo da izađem napolje. I tako je baš lijepo. Zato što je bilo dosadno, otišla sam u jutarnju šetnju. I bilo je jako lijepo. Svež vazduh. Evo ovako izgleda bašta od moje zgrade. I evo ovo je moj ulaz. I ovako izgleda jedno prelepo jutro. I sada je vrijeme da uđemo. Doviđenja.